Ajde. Pre svega čestitke na pobedi, jedan onako lep zagrlje i lepa emocija, sigurno važna pobeda večeras. Pobedili ste lidera u punoj pali i odigrali ste fantastičan meč. Bilo je nekih uspona i padova, hajde da kažemo, ali sve u svemu izuzetno. Ja pričam starisu. Neverovatna energija, hvala predivnim navijačima na predivnoj atmosferi, stvarno fenomenalna utakmica. Izuzetno kontrolisana sa naše strane svih 40 minuta gde su samo jednom prišla za njih minus 4, za nas plus 4. Međutim, to je bio samo jedan trenutak dekoncentracije iz koje smo se digli i posle toga igrali izuzetno disciplinovano, kako u napad, tako u odbrani, zasluženo odneli pobedu. Pozvao ih sve navijače da dođu u nedelju protiv Cedevita Olimpije da ispunimo arenu, jer stvarno je izuzetno važna utakmica. Znamo šta donosi i znamo koliko s pobedom ćemo biti u prednosti. Čovjek sve reče šta da dodaneš. Moram da ga pitam šta je trener rekao, ovo je pomenuo Aleksa na minus 4 kada se približio Olimpijakos. Da li je trener nešto posebno rekao? To ne bih želeo da pričam, nek to ostane među nama. Reci nam, izuzetno važna pobjeda za top 8, opet imati izuzetno teške protivnike sledeće nedelje. Naravno, izuzetno težak raspored imamo, pogotovo Real Barca, to su jake ekipe koje su na vrhu tabele i koje bi trebali pred ovakvim navijačima da pobedimo ove utakmice, jer su naši navijači kao naš šesti igrač koji nam pomaže da pobedimo svaki meč u Beogradu. Ako budemo imali ovakav pristup, svakako da imamo mnogo veće šanse. Ćao. Uživajte.